Na YouTubeu imam 15, na TikToku imam 29, tako da 44 skleka. Jedini razlog zašto nisam još okačio ovaj video je zato što je van moje komfort zone, zato što izgledam očajno. Iskreno nadam se da će što manje broj ljudi da vidi ove užasne sklekove. Ali dobro, s druge strane sve to deo procesa, tako da nastavljamo svakako svakog dana. Ne znam, to će svaki dan izbacivati, iskreno malo sam se smorio. Ali u svakom slučaju trenirat ću svakog dana, tako da nadamo se nekom napretku. Tako da ako si, ne daj Bože, došao do ovog dela videa, ostaje like, subscribe ili follow, sve zavisi gde si vidio ovaj video. Ali dobro, očajan sam u sklekovima, ali sam verovatno bolji u pevanju od vas, tako da jebi. Ovaj potez je možda i najočajniji potez koji sam uradio, ali mi toliko bole ruke da nema šanse da uradim. Tišina bre! Ali dobro, moje opravdanje je da imam i dalje rusta nokat, zato što se bojim igle koja bi me ušla u palac, nožni, baš je odvratna situacija. Tako da zbog toga moram da se pridržavam na drugoj nozi i ovu drugu nisam ni koristio toliko, tako da pored toga što sam retardiran i što mi sklekovi izgledaju kao najgori sklekovi na svetu, jebi ga.